Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak 19. jun. U Srbiji je završeno polaganje male mature. Osmaci su danas polagali kombinovani test sa pitanjima iz pet predmeta. Što se tiče Pirotskog okruga, polaganje je sva tri dana proteklo bez problema uz poštovanje svih preporučenih mera prevencije. To je za našu televiziju rekla i predsednica Okružne upisne komisije Tanja Živanović. U Hronici okruga govorimo i o temama iz zdravstva i sporta. Gost Hronike je sakupljač narodnih umotvorina Pirotskog kraja i čuvar kulturnog nasleđa Pirota i okoline Dragoljub Zlatković. Sa njim razgovaram o onome što trenutno radi i što će uskoro ugledati svetlost dana. O svemu tome do 19 sati. Ovo su vesti dana. U nedelju parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori u Srbiji. Dvoje lekara Pirotske bolnice završilo subspecijalizaciju iz kardiologije, kupljena i nova ergometrijska traka. Rešavanjem kombinovanog testa osmaci završili polaganje male mature. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. U nedelju se u Srbiji održavaju parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. U ponoć je počela izborna tišina, to znači da nema promocije političkih programa, okupljanja u svrhu politike, ali i obraćanja. Biračka mesta u Srbiji otvaraju se u nedelju u 7 sati. Izborna tišina traje do zatvaranja biračkih mesta, dakle do nedelje u 20 sati. U Pirotu pravo glasa ima 47.312 stanovnika. Na predstojećim lokalnim i parlamentarnim izborima u Pirotu pravo glasa imaju 47.312 stanovnika. Oni mogu da biraju između 10 lista na lokalnom nivou i 21 liste na parlamentarnim izborima. Glasanje će biti organizovano na 86 biračkih mesta u gradu i selima, koja se otvaraju u nedelju 21. juna u 7 sati ujutru. Birački odbori su dužni da se u 6 sati sakupe na biračko mesto, da izvrše uređenje biračkog mesta i da u 7 sati izvrše otvaranje biračkog mesta. Da čekaju prvog glasača sa kojim će uraditi kontrolni list za ispravnost glasačke kutije i popuniti taj glasački list sa tim biračem i zapečatiti glasačku kutiju i onda otpočeti sam čin glasanja. To traje od 7 do 20 časova, s tim što u 20 časova, ako se na biračkom mestu zatekne veći broj glasača, dužni su da odrede jednog od članova biračkog odbora koji će stati iza zadnjeg glasača i omogućiti svima da glasaju. Procedura na biračkim mestima je standardna kao i na dosadašnjim izborima. Zbog epidemije koronavirusa novina je da se primenjuju i dodatne mere zaštite. Republička izborna komisija predviđa da se drži odstojanje od najmanje metar, predviđane su zaštitna sredstva za sve biračke odbore, rukavice i zaštitne maske i za glasače koji ne budu došli sa zaštitnim maskama. Preporučuje se da glasači dođu sa zaštitnim maskama. Ko nema, ko ne dođe, dobit će od biračkog odbora, jer svi birački odbori, materijal je stigao od Republičke komisije i podeljen biračkim odborima. Svi oni koji iz zdravstvenih razloga ne mogu da dođu do biračkih mesta mogu da se prijave biračkoj komisiji počev od danas do nedelju u 11 sati ujutru. Glasači koji nisu u mogućnosti da odu na biračko mesto, to su stara, nemoćna lica, bolesna lica, slepa lica, mogu da obaveste
danas, znači do otvaranja biračkog mesta preko koordinacionog tela, da žele da glasaju, kod kuće, odnosno van biračkog mesta, kako mi to kažemo. Predsjednik biračkog odbora je dužan da odredi tročlanu komisiju od različitih predstavnika predlagača izbornih lista, koji će otići u kuću tog glasača i omogućiti glasanje. Još jedna važna napomena. Glasači nisu obavezni da prilikom glasanja kod sebe imaju obaveštenje o glasanju, ali moraju da imaju važeću ispravu, ličnu kartu ili pasoš. Biračka mesta se zatvaraju u nedelju u 20 sati. U poslednja 24 sata virus korona u Srbiji je potvrđen kod još 93 od 6729 testiranih građana. Prema poslednjim podacima u Srbiji je 628 aktivnih slučajeva. Na respiratoru je 18 osoba. Od posledica virusa u poslednja 24 sata preminula je jedna osoba. Od početka epidemije u Srbiji od posledica COVID-19 preminulo 259 osoba. Do sada je COVID-19 u Srbiji potvrđen kod 12.709 osoba, od testiranih 332.342 građana naše zemlje. Posle više od 20 godina, Opšta bolnica Pirot dobila je dvoje subspecijalista kardiologije. Nabavljen je i novi aparat za ispitivanje kardiovaskularnog sistema. Opšta bolnica Pirot odnedavno ima dvoje subspecijalista kardiologije. Specijalisti interne medicine dr. Violeta Mijalković-Spasić i dr. Srđan Spasić završili su subspecijalističke studije iz oblasti kardiologije. Dr. Spasić je odbranio završni rad u Beogradu, dok dr. Mijalković-Spasić predstoji završni ispit do kraja leta u Nišu, čulo se na konferenciji za medije u Pirotskoj bolnici. Kako je istakao dr. Goran Petrović, direktor bolnice, na ovaj način biće unapređen rad službe kardiologije i koronarne jedinice. I na taj način možemo da zatvorimo jednu priču, odnosno da Pirotska bolnica na svom odseku za kardiologiju ima dva kardiologa i da koronarna jedinica bude pokrivena sa dva kardiologa. Inače, kolege rade najsavremenije terapije kod infarkta miokarda, ali nije stvar samo u terapiji, nama, odnosno ljudima je bitna i blagovremena i adekvatna dijagnoza. Iz tog razloga je naš kabinet za funkcionalnu dijagnostiku kompletiran trakom za funkcionalno ispitivanje kardiovaskularnog sistema, te pored holtera pritiska, holtera EKG-a, ultrazvuka srca, sada možemo da stavimo tačku na i i da kompletiramo kompletnu funkcionalnu dijagnostiku. Ovom prilikom predstavljen je i novi medicinski aparat koji je kupljen sredstvima Ministarstva zdravlja. I njegova osnovna namena je dijagnostika u funkcionalnom smislu različitih oboljenja kardiovaskularnog sistema. Zadnjom nabavkom ergometrijske trake ili treadmill trake, kako se još kaže, mi smo zaokružili osnovnu namenu kabineta funkcionalne dijagnostike, a to je dijagnostika poremećaja u regulaciji krvnog pritiska, dijagnostika različitih poremećaja ritma i sa nabavkom ove trake ulazimo u finiš. To je dijagnostika sve šireg ishemijskog oboljenja srca. U jugoistočnoj Srbiji jedino je prisutna takva traka u Niškoj banji, koja važi za glavni dijagnostički centar i najveći na ovim prostorima. Praktično ovakvu dijagnostiku nema ni klinički centar Niš. Rad doktora Srđana Spasića pokazao je da naši lekari ostvaruju bolje rezultate u lečenju infarkta miokarda konvencionalnim metodama. Republički prosek smrtnosti u akutnom infarktu reda veličine 7-8%. Nama je smrtnost na godišnjem nivou ispala bez malo 6% i to u uslovima kada nemamo angiosalu, nego radimo sa konzervativnim pristupom infarktu miokarda dominantno i imamo dobru dijagnostiku, tako da očigledno na obostrano opšte i povoljno iznenađenje rezultat nije izostao. Vrednost ovog dijagnostičkog aparata, koji jedino u ovom regionu ima referentni centar za kardiovaskularne bolesti u Niškoj banji, je 4,5 miliona dinara.
U skladu sa populacionom politikom Republike Srbije preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje od 15. juna osiguranim licima, odnosno ženama, omogućen je neograničen broj postupaka van telesne oplodnje na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja. I starosna granica za žene pomerena je sa 42 na 43 godine starosti u trenutku dobijanja potvrde o ispunjenosti uslova za postupak vantelesne oplodnje. Parovima će biti lakše da pribave ovu potvrdu tako što će sama procedura biti obavljena kod jedne komisije. Pirotska gradska toplana od sredine januara kao osnovni energent koristi komprimovani gas, a mazut je alternativa. Neće biti povećanja cene grejanja u Pirotu, rekao je između ostalog gostujući na našoj televiziji direktor gradske toplane Bratislav Ćirić. Javno preduzeće Gradska toplana omogućila je budućim korisnicima besplatan priključak na daljinski sistem grejanja. Svi koji se od 1. jula do 30. septembra prijave za priključivanje na daljinski sistem grejanja neće plaćati priključak na mrežu, kaže za televiziju Pirot direktor Gradske toplane Bratislav Ćirić. Ne očekuje se povećanje cene grejanja. Moram da kažem da je došlo do poremećaja na tržištu energenata, da smo mi da je cena mazuta pre i posle nove godine bila 200 pa i više posto veća nakon novogodišnjih praznika, tako da je samim uvođenjem gasa mi smo sprečili povećanje cena. Mislim da grejanje u Pirotu nije skupo u odnosu na druge toplane i mislim da je u odnosu na druge toplane dosta pouzdanije, što je jako bitno i pruža određeni komfor našim korisnicima. Što se tiče cene, pravit ćemo analize, ja još uvek ne znam kako će se ovaj problem koji smo imali sa COVID-19 odraziti na cenu energenata. Ja ne očekujem neke velike pomake i ja se nadam da najpre zadržimo ovu cenu koju imamo sada, koja je na granici rentabilnosti, a nadam se da ćemo u nekom doglednom vremenu imati priliku i da smanjimo cenu. Vreme između dve grejne sezone Gradska toplana koristi za remont postrojenja. Gradska toplana ima puno obaveza, radimo remont, upravo završavamo prvu fazu remonta, to je čišćenje i energane Senjak i podstanica u gradu. Onda ćemo napraviti jednu kratku pauzu dok završimo procedure javnih nabavki vezano za nabavku delova koji su nam potrebni za remont i tamo negde u prvoj polovini avgusta mi ćemo kompletno završiti remont, otkloniti sve slabe tačke koje smo uočili u prethodnoj grejnoj sezoni i nadam se spremniji nego ikad dočekati sledeću grejnu sezonu tamo u oktobru. Sredinom januara Gradska toplana kao glavni energent koristi komprimovani gas, a mazut ostaje kao alternativa. Druga sednica Veća Saveza samostalnih sindikata za grad Pirot i opštine Bela Palanka, Dimitrovgrad i Babušnica biće održana u utorak u Pirotu. Na poziv novog veća gradskog sindikata u radu sednice učestvovaće Ljubisa Vorbović, predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, i Ljubiša Nestorović, predsednik Samostalnog sindikata hemije i nemetala Srbije. Skup počinje u 12 sati. Pčelari su ovog proleća radili u drugačijim uslovima zbog vanrednog stanja i epidemije virusa korona. Vremenske prilike ovih dana ne idu im na ruku. Pirotskim pčelarima ovo proleće nimalo ne ide na ruku. Zbog uvođenja vanrednog stanja i epidemije koronavirusa radili su u nešto drugačijim uslovima. Da stvar bude gora, loše vremenske prilike, velika vlažnost i veliki broj kišnih dana smanjili su prinos meda. I stacionarni seleći, i pčelinjaci i pčelari, niko ove godine nije zadovoljan svakako, tako da meda, nadam se da će nešto biti sad u julu. Ovakva situacija kakva je sada uopšte ne obećava, tako da vidjet ćemo kakva će situacija biti. Gro pčelara su starije su kolege, 65 plus, zato smo i pomenuli malo pre priču o vanrednom stanju. Tako da oni su uglavnom stacionarni pčelari, što svakako utiče na količinu meda koju mogu oni da skupe. Tačnije, ne mogu da jure bagrem 1, 2, 3, pa onda da sele na livatske druge paše. Ali opet kažem, što se ovoga tiče, livatska paša će verovatno zakazati maksimalno, što je velika šteta i za pčelare i naravno za same pčele. U principu, nadamo se, pomenuli ste za preživljavanje samih pčela, nadamo se da će bar to one sakupiti za sebe, što za sad ništa ne može da se zna, ne može da se kaže. Pretpostavke su da će biti vrlo, vrlo teško.
Rančić kaže da je dobra podrška pčelarima što je krovna organizacija pčelara Srbije otvorila fabriku pod nazivom Naš med koja će olakšati našim pčelarima plasman proizvoda. Nažalost, neće biti nešto verovatno velike količine meda da se ta fabrika pusti kako smo svi hteli u rad. Vidjet ćemo i njeno funkcionisanje, kako će to sve izgledati nadalje. Svi verujemo da će to biti kako valji, da će to biti stvarno na korist nas pčelara i pčela uopšte. Tu su Italija, Španija, Nemačka, tamo se izvozi naš med. Cene su takve kakve jesu, u principu bagrem ima najveću cenu, livadski znatno manju, trebalo bi to ovaj pogon naš meda malo popravi. Pčelarstvo kao granu stočarstva prepoznaje i lokalna samouprava koja svake godine izdvaja značajna sredstva za unapređenje proizvodnje. Rešavanjem kombinovanog testa sa pitanjima iz fizike, hemije, geografije, istorije i biologije, osmaci su danas u Srbiji završili polaganje male mature. U školama u Pirotskom okrugu i treći dan polaganja protekao je bez problema uz poštovanje svih preporučenih mera prevencije. To je za našu televiziju potvrdila predsednica Okružne upisne komisije Tanja Živanović. Na današnji ispit kombinovani test u okrugu je izašlo 686 učenika 8. razreda, od njih 688. Posle objavljivanja preliminarnih rezultata, učenici 23. juna, dakle utorak, mogu podneti prigovor uz obrazac koji je dostupan na sajtu i koji posle popunjavanja predaju u svojoj matičnoj školi. Očekujemo da će sve biti u redu sa pregledom testova. 23. znači naredni utorak je rok za eventualne žalbe. S obzirom da imamo izmene da se sve pregleda online, očekujemo da će malo biti žalbi i da ćemo nakon njihovog rešavanja imati mogućnost da učenici dobiju svoje konačne rezultate. Oni već i ove preliminarne mogu pre roka za žalbe da posredstvom svojih šifara pogledaju i da na osnovu toga odlučuju da li ima elemenata za žalbu. Kroz svoj rad i svoja dela čuva etnografsko, dijalektološko i folklorističko nasleđe Pirotskog kraja. Objavio je više od 20 knjiga. Za dvotomni rečnik Pirotskog govora 2015. godine dobio je nagradu Vukove zadužbine. Prva dopuna rečniku objavljena je 2017. godine, a o onome što trenutno radi u narednim minutima razgovaram sa sakupljačem narodnih umotvorina Pirotskog kraja, etnologom Dragoljubom Zlatkovićem. Dobroveče i hvala vam na vremenu. Dobroveče. Oko 33.000 reči u dvotomnom rečniku, potom u prvoj dopuni rečniku još oko 4.500 i ono što sada sledi jeste druga dopuna rečniku Pirotskog govora sa koliko reči. Ona govori još jedan dodatan prilog tome i bogatstvu Pirotskog govora. Pa koliko je sada reči? Teško je odrediti, ponekada ide reč u okviru izraza, ponekada se uzima izraz u kome su reči, koje su inače u rečniku, ali izraz znači nešto drugo. Svakako je preko 40.000 reči objavljeno u rečniku i u prvoj dopuni, sada sa drugom dopunom to sasvim prelazi preko 40.000 reči. Kada će ta druga dopuna rečniku, da kažemo tako, ugledati svetlost dana, odnosno izaći iz štampe? Drugu dopunu sam pre mjesec dana predao, ide na recenziju, sada je zapravo na recenziji, i objavit će se verovatno ove godine. Tako mi je rekao akademik Remetić. Kada sada govorimo o rečniku, vi se pripremate, odnosno pripremili ste gotovo još jedan rečnik, a to je rečnik okruženja, da kažemo govora okruženja Pirotskog kraja. Sada, kada kažemo okruženje, da samo malo konkretizujemo na koju okolinu se misli. Okolina izvan Pirotske opštine, gde sam sve išao, to znači područje Dimitrovgrada, područje Knjaževca, područje Zaječara u izvesnoj meri, onda Bele Palanke, Babušnice. A svuda gde sam bio i beležio neke druge stvari, ja nisam išao samo zbog reči, reči su dolazile usput,
To što sam zabeležio, reči koje sam zabeležio, sada sam unosim zapravo, još nisam završio, do sredine jula ću biti gotov, uradit ću rečnik susednih, šireg okruženja Pirotskog kraja. A te reči su potrebne, pitao sam akademika Remetića da li da to pripremim, kaže nemoj ništa ispod tepiha, obavezno da se to pripremi. Tako da će i to verovatno izaći preko Srpskog dijalektološkog zbornika i iznosit će negde oko možda 100 strana. A dopuna, druga dopuna će je oko 170 strana. Dakle, rečnik Pirotskog govora, kada pogledamo sva tri izdanja, odnosno prvo dvotomno i dve dopune, više od 40.000 reči i sve to će dobiti, da kažemo, svojevrstan nastavak kroz ovaj rečnik govora okoline Pirotskog kraja. Epidemija virusa korona je poremetila mnoge stvari. Vas nije, kada govorimo o stvaranju, vredno ste radili i dalje radite i pišete, ali jeste poremetila promociju jednog vašeg novog dela, u pitanju je delo Čovek i smrt. O čemu se tu radi i imate li, znate li već datum promocije kada će biti održana? Čovek i smrt izašlo je u januaru, trebalo se promoviti 18. marta, 16. marta je stopirani su kontakti i sastanci, zakazano je, danas su mi to rekli, 20. avgusta će biti promocija u Pirotu, a verovatno u septembru u Beogradu. Beograd takođe kasni zbog virusa, ne želi da pravi skupove. Ali što kažu, ko je strpljiv, ko čeka, taj i dočeka, tako da ćemo biti na toj promociji. Pa ja se ne žurim što se promocija tiče i bilo ih je dosta, tako da to prestaje da je nešto važno. Važno mi je da izađe ono što radim, eto to. Šta je među koricama ove knjige Čovek i smrt? Kako bi se to pisao? Pa o tome sam već govorio ranije. Čovek i smrt, to je, dakle, spontano sam beležio 54 godine šta ljudi kažu o smrti, a kada ja pitam druge teme, a oni usput kažu o smrti. I kada se to sve sakupio, kada je to mnogo građa velika bila, ja sam video šta ona zapravo znači i onda sam to uradio, napisao predgovor, napravio podelu na 20 krugova, 20 ciklusa. I to će sada da služi za istraživanje narodne filozofije, života i smrti. Ja sam rekao u najavi da između ostalo kroz svoje dela čuvate i folkloristiku naše kraja. 2017. ste objavili jednu knjigu o dečjim pesmama i pesmama za decu, a ono što je u pripremi jeste i izdanje narodne pesme iz Pirotskog kraja. U pripremi je recenzija. Kada to očekujete da bude pred čitalačkom publikom i naučnoj javnosti? Ja sam uradio rukopis oko 600 strana narodne pesme iz Pirotskog kraja. Predgovor nisam stigao da napišem, ali sam napravio skicu i razgovarao sa Golemovićem, našim poznatim kompozitorom, profesorom muzike i tako, sa kojim sam blizak. Verovatno će on biti recenzent, ali prosto ja nisam imao vremena da to pošaljem, još mu nisam slao. I tako. A to je što se toga tiče. Ko će to objaviti, ne znam. Verovatno će Pirot ipak dati novac za tu knjigu. A da li to može Beograd, ne znam. Koliko je pesama u toj zbirci? To je, ne sećam se već. Znao sam sad i ne znam. To je mnogo je toga, vrlo mnogo pesama. Uzimao sam i delove zaboravljenih pesama, ja to unesem. Tako su mi savjetovali ljudi iz nauke, jer to znači nekome nešto. Stavljao sam i to, onda uz svaki zapis to je ime i prezime, godina rođenja, selo, odakle, kazivača koji je to kazao, odnosno pevao. A tako da se dobije jedna slika, drugačija slika. Drugo, ja sam čovjek koji ne peva, ne ume da peva, ne može da peva, zapravo, i onda sam to rešavao iz nekog drugog ugla, znači imajući tu muku, ja sam na drugi način rešavao probleme. Recimo, žetva, kako ide žetva. Prve pesme sam sređivao tako kako one teku, kako repertoar teče u toku žetvenog dana. Počinje se sa poletnim pesmama, zažnji ružo, tebi je ruka lka. Pa se ide kasnije, pa dolazi podne, kada je žega velika, pa se pevaju pesme tužne, žalne i tako dalje, i pesme koje su visoko moralne jer drže pažnju, pa onda
popodne, obed, popodnevni obrok, pa odmor, pa posle toga počinju sa nekim manjim poletom jer su umorni, pa onda idu dalje pesme, pa onda pred sumrak počinje ono tvan se oblak zadade nad Jovanove ornice i tako dalje i sve to tako ide do kraja dana. Recimo, govorimo o žetvi, a sedenjka ima isto svoju dinamiku i svoj tok, ja sam to tako davao. Kada sada govorim, pomenuli ste sada ime i prezime svakog kazivača, ali su nadimci nešto što je karakteristično i za ovaj naš kraj i o tome ste pisali u Belopalanačkom zborniku, je li tako? Ja sam, iznenada da me života urednik zbornika zvao prošle godine, kaže Zlatkoviću neki prilog brzo, a ja radim druge stvari, kažem ne mogu brzo. Javljam mu poslije 2 časa, kažem nadimci ili može, može. Kažem, da li to će da proguta 50-ak strana? Neka proguta. I dao mi je na 54 strana izašlo u posljednjem njihovom zborniku, to je 15. broj, a na 54 strane su 2070 ovih nadimaka. Uz nadimak ide ime, zagradi, i ide mesto, odakle nadimak, a prethodi tome tekst o tome šta su nadimci, da su oni subkultura i kultura jedno i drugo i tako dalje. Šta je to? Koja je to funkcija nadimka u kulturi? Pripremate još jedan prilog, da tako kažemo, za naredno izdanje Belopalanačkog zbornika. O kojoj temi? Na isti način sam reagovao i kada mi je pre 2 dana samo života rekao Zlatkoviću, očekujemo najkasnije 1. oktobar prilog. Ja sam nešto sam radio tradicionalnu ishranu odavno, pa sam to čak i zaboravio u kompjuteru gde mi je. A to ću uraditi, završiti, zapravo uraditi iznova, dobar deo iznova, i to će tamo ići također kod njih. Više decenija ste stalno na terenu. Ranije ste i govorili ste da ste po nekoliko puta išli kod istih kazivača, pa se dešavalo da dobijete svaki put nešto novo kao informaciju. Koliko vremena je potrebno da prođe da bi vi napravili jednu celinu od svega onoga što čujete u različitim krajevima Pirotskog okruga? Vreme za celinu je sada stiglo. Ne idem na teren ne zbog snage, mogu da idem, nego zbog toga materijala koji mi sada komanduje, završava i ističe ti vreme. I ja to radim sada neprekidno, tako da to završavam. Šta vas još očekuje? Na čemu još radite? Pa očekujem je rad na beletristici, to mi je odavno bila ambicija, nisam, ponešto sam pisao, ponešto objavljivo, ali ne mnogo, ali ima vrlo mnogo toga što sam zabeležio, uradio, a zapravo načinio, konceptirao, a to me čeka i čekaju me, ono treba također da radim na folkloristici, mitologija, običaj i mnogo što. Kolega Dejan iz Zaječara me stalno požuruje, Zlatkoviću, ajde običajama, prvo to, njemu, on je etnolog, ja to nisam inače, pa ajde ovo, pa ajde ono, onda mi se hvali, kaže, ja sam iz vaših onih knjiga, te i te, našo to i to, ajde mi recite, da li je dobro ovako, da li je dobro onako, recimo on radi sada Propadla vrela, odnosno vode koje su propale, koje su zatvorene, zašto su zatvorene, zašto su izgubile. Ja sam napravio jednu veliku zbirku tih legendi i onda on to sada radi i učestvuje na nekom međunarodnom skupu u Bugarskoj ili u Makedoniji, ne sam dobro ni upamtio gde, sa tim materijalom. Eto to, znači materijal koji je zabeležen, koji ne može više zabeleži, funkcioniše. Naša tradicionalna kultura ulazi u druge kulture što je i trebalo da bude i što je sada tako. Počeli smo ovaj razgovor sa rečnikom u kome, eto još jednom da kažemo, više od 40.000 reči. Možemo li da očekujemo da se negde u narednom periodu bavite i tvorbom reči, odnosno i da kažemo negde da zađete i u fonetiku u svojim delima? Ne, da se ja bavim tvorbom reči. Tvorbom reči se bavi... Da objasnite kako... Bar i životna praksa tvori reči, stvara reči. Da to sačuvate, kako se... Želim, ono, to sada vidjet ću kako će to ići, ja sam izdvojio papiriće, kako to da ide. Želim da uradim jedan prilog, prilog poznavanju pirotskog govora, tako što bi uradio
to kako se ovde tvore reči, kako se prefiksi, sufiksi, infiksi i tako dalje, stari koreni reči koji su najčešći koreni reči i koja je to igra i kako to pamti. Svako bilo da je tu, bilo da je vrlo inteligentan, on mora da nauči taj govor. E kako ga uči i onaj koji ima slabe baterije? Hoću da se to vidi, da i on to uči, recimo funkcionisanje poređenja. A kada kažete jedno, ide ko da nosi jajca, recimo. Automatski ste detetu koje to sad opamti opisali šta je jaje. Kada nosiš jaje, ti ćeš da ideš pažljivo, je li tako? I tako dalje. Znači, ovi poređenja, poređenja su recimo zvučne slike, daš detetu zvuk, a ono ga pretvori u sliku i pamti jezik. Ima drugi stvari kako i zašto se pamti govor. Dakle, i to možemo da očekujemo od vas. To ne znam, zavisi od mnogo čega. Čovjek uvek mašta daleko ispred njegovih mogućnosti, pa ispred mojih. Tako da ja maštam da ću to uraditi, da li ću uraditi, ne znam. Ne sumnjamo, vredni ste i dalje radite svaka čast. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i vidimo se pa i pre promocije ove knjige Čovek i smrt i pre ove druge dopune rečniku bit će povoda za razgovor sa vama. Hvala još jednom. Hvala i vama. Nova postavka u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu od utorka. U pitanju je izložba fotografija Milice Đorđević pod nazivom Da ne. Otvaranje je dakle 23. juna u 19 sati i 30 minuta. A u narednim minutima sportske teme. Sutra su na programu susreti poslednjeg 30. kola Prve lige Srbije. Fudbaleri Radničko gostuju u Bačkoj Palanci gde se sastaju sa ekipom OFK Bačka. Utakmica počinje u 17 sati i 30 minuta. Sutra su na programu susreti poslednjeg 30. kola Prve lige Srbije. Pirotski Radnički gostuju u Bačkoj Palanci gde će protiv OFK Bačke pokušati da se pobedom oprosti od ove sezone. Mi ćemo pokušati da pobedimo Bačku. Mislim da je prvenstveno to naša obaveza i prema gradu Pirotu i klubu da završimo prvenstvo na pravi način, a to je sa maksimalnim pristupom, da probamo da veći deo onog što radimo na treningu predstavimo na toj utakmici, da se u najlepšem svetlu predstavimo pred, verujem, punim stadionom u Bačkoj Palanci. Šefa stručnog štaba Belih Dejana Čelara za Bačku vezuju lepe uspomene. To je klub koji je s uspehom vodio u Superligi. U Pirot je došao upravo iz Bačke Palanke. Interesantno je da je jesenas na klupi Radničkog debitovao pobedom baš protiv OFK Bačke. Nova realnost, ja sam šef u Pirotu i jednom momentu sam rekao, kad me neko pitao, pa dobro, vama ništa to ne znači. Naravno da nam znači, mi imamo obavezu da završimo kako smo i počeli ove prvenstveno mini pripreme i mislim da smo ekipa koja je najviše pokazala od nastavka prvenstva. Igrali smo na naš način ove utakmice koliko smo mogli, jer znate i sami, sportska forma je vrlo relativna stvar. Mislim da smo se predstavili lepo, pobedili smo na tri utakmice s Kabelom, smo remizirali, idemo u Bačku Palanku rasterećeni, ali sa obavezom da završimo kako treba. Susret u Bačkoj Palanci propustit će Mančić zbog kartona, Petrović zbog povrede i Vusljanin. U tim se vraća Spasojević. Svi ostali igrači su spremni za utakmicu. Ekspedicija Radničkog danas je otputovala u Bačku Palanku. Sve utakmice poslednjeg 30. kola Prve lige Srbije igraju se u subotu u istom terminu od 17 sati i 30 minuta. Prvak okružne fudbalske lige, fudbalski klub Senjak iz Pirota, takmičit će se u narednoj sezoni u zoni Istok. Pripreme ovog kluba za naredno prvenstvo počinju sutra. Trener Dragiša Zlatanov prozivku igrača zakazao je za 17 sati i 30 minuta. Biće i naša ekipa tamo, a o rezultatima sportskih dešavanja već u ponedeljak u novom izdanju emisije Sportsko srce i našem informativnom programu.
To bi bilo sve za ovo izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče i ugodan vikend.